Dobar dan. Dolaze praznici, jel? Nova godina je za oko mesec dana. U toku su slave. Bliži se i zimski raspust za roditelje koji imaju decu. Možda će neko uzeti i odmor. Međutim, svako vreme ima neku svoju dinamiku. A ovo vreme u kojem živimo ima baš velikih dinamika i potrebno je stići svašta. Da li sam platio porez? Da li ću stići da otplatim ovo ili ono i tako dalje i tako dalje. Kako ću ovo ili ono. Uvek su uglavnom egzistencijalni problemi ti koji nam odvlače pažnju. A egzistencijalnih problema na našim prostorima ima gotovo stalno, jel? I onda se desi da čovek se uopšte ne bavi sobom, nego misli da se bavi sobom time što rešava svoje egzistencijalne probleme. Na jedan način to je logično. Ali na drugi način to je zapravo trčanje za nečim, da ne kažem za novcem, nije samo za novcem, nego trčanje za nečim. Za obavezom, za rešavanjem obaveze, za rešavanjem nekog problema i tako dalje. I sad, dolazak kod psihoterapeuta može biti skup, a onda može biti i ono što bi se reklo zahtevan, treba svake sedmice odvajati najmanje sat vremena, dakle dok dođem, dok odem, plus još tamo nešto razgovaram, plus još nešto menjam, o nečem razmišljam. Evo predloga kako i šta da radimo, barem 3 puta godišnje, ako to bude prihvatljivo, naravno. Živim u sredini gde no, velika većina slavi nešto, slavi slavu, slavi neki drugi verski praznik, ako nije iz pravoslavnog konteksta. I to je odlično ako izabere jedan praznik, kao što je, na primjer, kod pravoslavnih slava, ili Bajram, ili Jom Kipur, ili šta god već, nebitno, zavisi od veroispovesti. Dakle, šta sam ja uradio u duhovnom smislu za godinu dana? Ko sam ja postao za godinu dana? Eto nam rada na sebi. Dakle, kako ću ja odrediti parametre, kako sam ja napredovao za godinu dana u tom nekom duhovnom smislu? Ako nisam religiozan ili religiozna, onda na drugi način izražen smisao kako je napredovao ili se razvio za godinu dana. Valja nam odrediti nešto što je metričko, nešto što je korektno za shvatanje, ne neke imaginarne pojmove koji odražavaju napredak. Nije dovoljno reći zadovoljan sam ili zadovoljna sam, to hoću da kažem. Drugi datum je Nova godina. Nova godina se uzima kao početak jedne finansijske godine, poslovne godine i kao, jel, 31. decembar, završetak te finansijske godine. Dakle, šta sam ja u profesionalnom smislu, materijalnom smislu, uradio ili uradila za godinu dana? Kako ja vidim to? Da li sam zadovoljan, zadovoljna time? Šta bih odredio kao cilj za narednu godinu? Kojim koracima bih to realizovao? Plan, aktivnosti. I to je bavljenje sobom. I to vrlo smisleno bavljenje sobom. Naravno, kao i ovo duhovno. Naravno. Svako bavljenje sobom je smisleno. Samo ne treba mistifikovati. I treće je naravno rođendan. Šta sam ja, ko sam ja postao za godinu dana? Postala za godinu dana. Dakle, u svakom smislu, ličnom, profesionalnom, svejedno. To je ono što je najviše, jel? Kad smo rođeni, pa godinu dana. Zašto sam proveo taj krug oko sunca za jednu godinu? Eto primera, jer gledajte, ako sve svedemo na iće i na piće, onda se postaje pitanje smisla svih ovih praznika i svega onoga što se doživljava. Ali ako malo porazmislimo o svom životu između ta dva događaja, koji god da su događaji, možda ćemo doći do nečega podsticajnog, do nečega što vidimo da bi bilo moguće da se promeni kako bi život bio kvalitetniji i kako bismo izašli iz onog večitog preživljavanja. Jer preživljavanje nema baš mnogo zajedničkog sa kvalitetom života. Nažalost, ima ljudi koji su ubeđeni da je preživljavanje stil, pa se onda i kad nemaju potrebe da preživljavaju, ponašaju kao da preživljavaju. E, to je već problem koji ne može samostalno da se reši, zato je ipak potrebna psihoterapija, kao i za neke druge stvari. Ne govorim sad o dijagnozama, nego o nekim stanjima ili razvojnim krizama koji umeju da budu problematične. Želim vam da praznike predstojeće i prošle proslavite pre svega u zdravlju i miru.
i da zaista počnemo da se bavimo sobom kako nas 21. vek ne bi pojeo. Pozdravljam vas i želim sve najbolje.